ja sam ovde i ključne odluke ću da donosim, koje ćete videti u narednih nekoliko dana. Hvala. Nije ništa hvala. Ah, izvinjam se, pa mislim ima sledeće pitanje. Tačno je što se tiče stvari koje su se desile u Savamali, čekamo šta će da uradi tužilaštvo i drugi nadležni državni organi. A vama smeta Savamala, ne smetaju vam ljudi koji su ubijeni, a čije ubice nisu pronađene. Verujem u moga brata i prijatelja Xi Jinpinga. Veoma mi se sviđa da kažem istinu narodu. Znate li da u Americi svakih 10 sekundi kada taj posao obavljaju gine, svakih 10 sekundi ponavljam, gine jedan od perača prozora. Svakih 10 sekundi. Simbol ove zemlje je Mercedes, simbol ove zemlje nisu oni koji su vršili pljačkašku privatizaciju, narkobosu ili ne znam šta, simboli ove zemlje su ono što je najbolje predstavlja, to su radnici ove zemlje, to su i Continental i Mercedes. Ovo je autobus od najkvalitetnijeg materijala urađen. Kako će se realizovati to preuzimanje Železare? Da li ide javni tender koji je otvoren za sve zainteresovane? Ići će tender, pustite, ko je zainteresovan? Koji tip preuzimanja će biti u pitanju? Da li kupovina? Da li da kupe? Da li dokapitalizacija? O čemu ste razgovarali? Šta pa razgovarali smo da uđu i da nas spasu. Na koji način? Zašto bi oni to radili ukoliko... Zato što imaju svoj interes. Dobro. Zato što moraju da pogase deo Železara, deo Čeličana po Kini, zbog valjda čistog vazduha, u što se ja nedovoljno razumem, da vam iskreno kažem, a što bi me to i zanimalo mnogo, to je njihov posao, to je njihova stvar. To znam. Pa vas pozvalo tužilaštvo da date izjavu? Nije me pozvalo tužilaštvo, ja sam rekao šta ja mislim. Nije me pozvalo tužilaštvo, ja sam rekao... Ali vi ste rekli da znate. Nisam rekao da znam, opet ste to dodali. Odlično se sećam svojih reči, rekao sam, ja smatram i ja mislim, nemam nikakve dokaze za to da je ovo obavila gradska vlast. Iza toga stoje najviši organi gradske vlasti u Beogradu i oni će snositi i krivično-pravnu i prekršajnu i svaku drugu vrstu odgovornosti.